Predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić posetio je sedište stranke u Brusu, a zatim se u Domu kulture obratio članovima i simpatizerima stranke. Lista srpskih naprednjaka u Brusu sastavljena je od obrazovanih, uglednih i uspešnih ljudi, što potvrđuje da ova opština ima kapaciteta za napredak, rešavanje problema i stvaranje boljih uslova za život, rekao je ovom prilikom predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darko Glišić. Vama se veruje, a vi ćete to poverenje opravdati na predstojećim izborima, poručio je Glišić. Hoću da vam kažem da ne postoji jedna druga lista sem naša lista. Ono što je naša lista, ono što mi smatramo da je dostojno da stane ispod imena Aleksandra Vučića, to smo stavili na listu. A treba mnogo rada, truda, ugleda i poverenja da neko zasluži da stane ispod imena Aleksandra Vučića. Politika koju naš predsednik zastupa jeste politika koja je u mnogome promenila izgled Srbije na bolje. Jeste politika koja nam je vratila obraz. Nismo ga možda ravnomerno svuda vratili u svakoj opštini. Hajde da ga vratimo u Brusu. Pa kad gledate negde otvoren nov dom zdravlja, nova bolnica, nova škola, pa otvoren stadion, pa otvorena hala, pa otvorena fabrika, pa otvoren put. A onda ide vest o vama. Kakva vest ide o vama postigla? Pa pobedite loše vesti 21. Pobedite sve. Ljudi, da lažemo nećemo. Mi želimo da se ovde radi i gradi. I da ljudi, pošteni ljudi, a ljudi iz Brusa su pošteni, pristojni ljudi, da po tome budete prepoznatljivi i da vas po tome ljudi pominju. Među prioritetima bruskih naprednjaka su razvoj poljoprivrede, prehrambene industrije, unapređenje turizma i realizacija planiranih infrastrukturnih projekata. Istakla je između ostalog nosilac liste Aleksandar Vučić za našu decu u Brusu, Valentina Milosavljević. Gondola otvara novu fazu ekspanzije turizma na Kopaoniku, a direktni i indirektni ekonomski efekti na prihode domaćinstava bit će značajni za razvoj celokupne lokalne zajednice. Lokalna samouprava će doneti set mera kojima bi se sprečilo pražnjenje seoskih sredina, od umanjenja ili ukidanja poreza na dodatu vrednost u nerazvijenim i brdsko-planinskim područjima do formiranja zadruga, jer su uspešne zadruge temelj budućnosti sela. Vratimo Brusu imidž koji zaslužuje. Ne dozvolite da vas uplaše, već se izborite za promenu na bolje, rekla je obraćajući se prisutnima Valentina Milosavljević. I da 21. juna odluku donesu svojom glavom, a ne da to neko drugi učini za njih. Želja svih nas je da u Brusu dođe do preokreta i neke nove pozitivne priče i saradnja lokala sa Republikom. Hoćemo da popravimo sliku o Brusu koju je neko ukaljao, da vratimo ponos našim građanima. Hoćemo da bude bolje za naše poljoprivrednike, za naše domaćine. Hoćemo da bude bolje svima nama. Zahvalivši na srdačnoj dobrodošlici, predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić poručuje Brusjanima da 21. juna pokažu hrabrost, jer samo hrabri pobeđuju. Zarad svih nas, zarad naše dece, broj jedan i na jednom i na drugom listiću. Da nam živi Srbija, da nam živi Brus, do pobede 21. juna. Ovom prilikom je, osim kandidata za odbornike, predstavljena i kandidat Bruskih naprednjaka za narodnog poslanika Marija Todorović, a skupu je prisustvovao i koordinator SNS za Rasinski okrug Nenad Dejanović.